Recepti vaš Aleksandar. Dobrodošli. Danas spremat ću za vas... Danas spremat ćemo torticu iz mikrotalasne. Potrebno vam je 1 jaje, 2 kašike šećera, 2 kašike kakao, pri vrhu prašak za pecivo, 1 cela kašika slatke pavlake, kao i 1 kašika ulja. I naravno, narendat ćemo malo ovu koricu limuna, radi lepše arome. Stavit ću ekstrat vanile. Prvo stavit ćemo suve sastojke. 2 kašike šećera, 2 kašike kakao, praška za pecivo, to vam je otprilike ovoliko. Na vrhu kašičice, to ovako pomiješajte malo. Sipajte 1 celo jaje, 1 kašiku slatke pavlake, narendajte ovako malo koricu od limuna. Kako miriše lepo. Njam, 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 njam. Pola kašičice ekstrata vanile, na primjer. Eto tako. Sve to lepo umutite mikserom. I gotovo je. Potrebne su vam 2 šolje. Okrugle. Stavim nekoliko kapi ulja u jednu i u drugu šolju. Ovako vidite. Prstima lepo premažite sve zidove do kraja vaše šolje ili šoljice. Znači, od ove smese dobit ćemo 2 kolača. Sada ćemo da sipamo malo u jednu, malo u drugu. Idemo do mikrotalasne. I evo, nakon samo pola minuta vi već imate gotove vaše 2 tortice. I sada ove naše kolačiće. Potrebno je ovako fino kulturno servirati. What? Evo. Tako. Da vidimo. Ovoj drugoj isto ovako. Malčice je potrebna pomoć. I evo je, i ono. Jej, uzme. Ovo je fenomenalno. Ukus čokolade neverovatan. Evo, molim svog malog pomoćnika da dođe i da proba. Predivno, znači prelepo. Ostao sam bez reči. Ja koristit ću topik od karamele, bananu, kiwi i mandarinicu. Sečemo ovako mandarinicu.
onda uzmemo isto kiwi, ovako ljuštimo malo od njegove kože, Da bude lepše. da bude lepši i ukusniji i slađi. I njega isto ovako. Stavite tu bananica. Naša divna, lepa bananica. Nekoliko kolutića. Njam. Kod tebe. Očistit ćemo od kore. Tako. Jedan tebi, jedan mi. Evo, po jedan ovako lep cvetić. Pa bananica. I kiwi. Ovdje smo, vidite, napravili cvetić. Sada ćemo i ovdje da napravimo jedan isti cvetić, tako. Lijep i divan i ukusan. Lepo, fino. Igrajte se. Evo ovaj moj švrća mali ne može da dočeka da proba prvi zalogaj. Uskoro će tata biti gotov. Znači, od ove mandarinice isto skinite kožu ovako nožićem. Idete u krug. Evo tako. I ovo isto. Da bi moglo da se jede sve. Da ne smeta kora koja je gorka. Evo ovako isto. Sipajte neki topping. Ako ti imate od jagode ili evo kao ja u ovom slučaju karamela. Njam, njam. Ako imate od čokolade, od vanile. Da. Bilo kako topping, samo će da bude još lepše. Kako vam se čini? Ukusno, divno, lako, brzo, fantastično. Evo. 2 tortice, lagane, mogu i za večeru. Izvolite, poslužite se malo i vi. Svašta nešto ima. Prijatno. Izvolite, Mišo. Hvala. Ajde da navalimo da vidimo kakvog je ukusa. Ovo deluje fantastično. Čokolada. Ukus fenomenalan. Ovo je fenomenalno. Pa ukus voća. Ljudi, ovo je divno. Probajte. Izvolite, poslužite se i vi malo. Šerujte i lajkujte. Njam, njam. Njam, njam, njam. Pratite i moje ostale recepte. Do sljedećeg videa. Budite mi zdravi, srećni i veseli. Ćao! I subscribe, prijavite se.